Dobar dan prijatelji, dobrodošli na moj kanal. Danas ću vam pokazati jedan način kako možete papriku staviti da pasterizujete, a da ne stavljate u zamrzivač. Jedan veoma brz način, ovako godinama i moja majka i ja stavljam papriku u zamrzivač u retkom. Ako hoćete za pohovanje ili da zalučite paprike za prženje u toku zime, vi imate pasterizovanu papriku. Paprike sam ispekla i oljuštila, može i paprika za ajvar, ona je čak i mesnatija, ja sam našla ovu papriku. Sve što vam je potrebno, to je paprika, so, sterilisane tegle. Uzet ću papriku, sada ću ovako da je poređam i samo ću da je solim. Samo posolite i ništa više. Znači solite po ukusu. Bitno je da ima dovoljno soli da se paprika ne bi pokvarila. Kada sam posolila, ovako ću samo da spustim papriku u teglu. Znači ništa komplikovano, ništa nemate da ređate. Samo spustite ovako papriku u teglu. Malo samo rukom nagnječite u soli i sad ćemo sve da ponovimo. Sok koji je ostao od paprike ću malo samo posoliti i to ću da sipam u teglu. Kad nagnječite papriku, ona ispusti svoj saft. To je kompletno sve što treba da se uradi. Veoma bitno je da imate i nove poklopce, znači nikako korišćene poklopce, samo nove. Sada ću lepo da zatvorim teglu, da zategnem i stavit ću u šerpu. U šerpu sam stavila kuhinjsku krpu, stavit ću papriku, zaliću vodom i pasterizacija će biti od 7 do 10 minuta. Znači od momenta ključanja 7 do 10 minuta. Sad sve zavisi kakve su paprike, pošto su ove paprike, kako ih mi u našem kraju zovemo bela duga, one su tanje, njima će trebati 7 minuta. A paprika za ajvar, koja je mesnatija, 10 minuta. Znači od momenta ključanja 10 minuta i to je gotovo. Sipat ću još vode. Vodu sam sipala do samih poklopca. Stavit ću na jednu srednju temperaturu. Znači kao što sam vam rekla, pošto je ovo paprika koja je manje mesnatija i tanja, pasterizovat će se 7 minuta. Verujte, kad otvorite zimi teglu, kao da ste tog dana ispekli, oluštili papriku, sveža paprika, bez konzervansa, znači samo so i paprika i ništa više. Paprika je ključala jedno 7 minuta. Stavit ću sada papriku u vodu u kojoj se kuvala da se ohladi zajedno sa vodom. Probajte da pasterizujete papriku na ovaj način. Stvarno je paprika na ovakav način spremljena fenomenalna. Želim vam svako dobro i prijatno. Do sledećeg videa. Pozdrav!